Još mi uši niko nije palio. To je uski vos, izločenje uškog meda. To je verovatno, ne znam da li si imao prilike ovdje radiš. Bravo, nisam, ali svaka vam čas. Izvlačenje uskog mega, totalno... Da. Sređivanje, uređivanje... Svaka vama čas, brat. Ovo je šta je ovo, generalka je? Tako je, ovo je neki starinski način koji sad ponovo zastupljen kod nas i dosta je, potpuno je bezbolan. Naprimjer, kada odu ljudi na ispiranje ušiju, to gure unutra da vade smolu, sve to jako ih puno boli, a ne izvuče toliko koliko vakum i toplota. Sad ćeš da vidiš. To još nisam vidio. Kao dete sam imao samo jednom upalu uha. Da. I prosto sam majku napao. Da. Spasi me, majku, umreću. Ona je mislila da sam ja poludeo. Da. Na ulici sam se držao za neku banderu i vrištao. Da. Smirili su me neki ljudi, majka je bila očajna, plakala. I došla je hitna pomoć. Odveli su me u Tirševu. Ja imao sam tešku upalu us. I neki veliki špric se čečem sa vrućom vodom i kamilicom unutra. Izašlo mi je, ne znam šta sve, taj cerum iz uveta. I na kraju, do sada mi se nije pojavljivo, redovno naravno očistimo, ali ova metoda... Sad ćete vidjeti, ovo je na primjer dosta zastupljeno sad kada ti imaš problem. Evo se plaše ljudi ovo da rade? Pa ne plaše se, mislim. Imaju predrasu sad ko da ćeš da ih zapališ. Više se plaše ove sljedeće stvari kad bude paljenje dlačica, ali dobro, vidjet ćeš. Tako je, ja se ne plašem ničega, samo da ne izađemo odavde kao pečeno jagnje. Ovo je profesionalci kao... Čuki plan, thank you very much. Evo sad ćete vidjeti, to nekih 2-3 do 5 minuta gori. Ne moraš neka gori ovako, samo Kristijane, pa ću ti ja zamoliti da ti onda samo rukama zadržiš. I poslije kažu Kristijan... Ne moraš, može i on, možeš ti samo rukama da držiš ovaj od dva štepića. Mogu ja, evo ti, Jamajka, moje uši puše ovaj joint. Pa ovo nema nigde ljudi. Evo, sad će to malo zapalim atmosferu, čisto ovo je neki show koji to bude dosta... Ne mora, ne smijet. E, šta sam doživeo? Goriva krv! Da gorim u paklu! To je to. Paljenjem, dodatnim paljenjem... Imao sam oko mene utisak kao da je... Evo, ja ću sam voska. Kao da je 100 stepeni. Godin je ovo samo. Jer kad dođakmo... Ej, čujem neko šuštanje unutra. Pa se da put skretam dođa ovako, to smola izlazi napolje. Tako je. Jer sad ga ide malo ubrzanije, topljenje. Slobodno da pali ga može malo brže da ga izvuče. Svaka mača. Jesi imao nekad rizičnije šišenje kao? Nikad, pa šta je ovo je? Pa lakše je da me zakoljete nego da me zapalite. Da, dobro. Ovo nisi imao priliku da vidiš. Nikad. I više šušti desno nego levo. To ti je više začapljeno, znači ako konstantno čistiš sa štapićima, sa tim jednostavno samo nabijaš konstantno, a uz ovo će ti biti dosta lakše, neće doći dupale ni do čega. Pali. Svaka vam čas, momci, ovo je... Kakva temperatura... Kakva je ovo ludnica? Ovo je tretman još nisi imao. Ovo još niko nikad nije doživeo, niti u studiju, a vi kažete da to svakodnevno radite u vašim salonima. Tako je. Ovo je tretman još nisi imao, apsolutno. Nikad, majke mi, evo prvi put. Šušti kao da pada kiša u ušima. Da, znači da izlazi. Nema mene za pomoć. Ajmo, kri. Pa samo na kosu, da ne postanemo Ghost Rideri ovdje. Dobre. E, privatni samo vam... Čekajte, ova dva, da kažem, jointa, ona mora da se ispuše do kraja. Pa što više je to bolje? Jer sad ga je upravo uvok ušao. Bože, sačuve, nikad nisam probao cigaru, a kamoli joint. A sad su moje uši popušile ovaj Jamajka fazon, ali tako? Tako je. Pa čekajte, bre ljudi, prođu sve te Evropu, još mi palili uši nisu. Da. Brajko je nije zapalio cigaru, ali zato joint uši. Sada su vaše ruke toliko
mi prijaju, kao neke obloge. Da. Jer kosa, mislio sam, nisam hteo da vam kažem, u jednom momentu kao da će da mi se upali kosa. Zapali sve, da. Toliko je bila jaka temperatura. A šušti ušima, to je sad čuvaš. Evo, voda, voda. Evo, sad ćemo da izvadimo pa da vidimo šta je unutra ostalo i izašlo toga. Evo. Svaka vama čast. E sad, ovo je malo... Sad ćeš da vidiš. Nezgodnije kad se gleda, ali efekat je apsolutno vidljiv. Ušna maska. Vidiš. Ušna da li je to moguće? I to je izvuče. A pazite, ja redovno, svaki dan, 2-3 puta čačkam. Ali to je samo spoljašnje čišćenje. Ovo je ona koja je sporije gorela, koja je više za čakanje. Do ovoga ne može da dopre čačkalica.